Poštovani trećaci, E selamu i dobrodošli na još jedan nastavni sat bosanskoga jezika i književnosti. Svjedoci smo da se stalno dešava nešto novo, odnosno dolaze ili nailaze nova vremena, a plima novog vremena u prozama Ethema Mulabdića jedno je od poglavlja u kojima Muhsin Rizvić piše o ovom vrsnom piscu a da se sada prisjetimo. Koja su to nova vremena i koje historijske prilike su izazvale velike promjene u životima Bošnjaka? U jednom gradu na rijeci Bosni, gradu koji često magla skriva, maglaju, rodio se Ethem Mulabdić 1862. godine. Završio je učiteljsku školu i kao čovjek od nauke i pera surađivao je u književnim listovima sa Bašagićem i Nuri Hadžićem. Sudjelovao je u osnivanju muslimanskog kulturnog društva Narodna uzdanica, Novog behara, a bio je jedan od urednika lista Pravda. Međutim pisao je i stvarao fantastične književne tvorevine. Objavio je sljedeća dijela. Rukovjet šale, zeleno busenje, na obali Bosne, nova vremena, svak na posao, izabrane pripovijesti i tako dalje. Njegova izabrana dijela – objavljena su u dvije knjige 1974. godine. Najpoznatije dijelo mu je roman Zeleno busenje. Njegova proza, s jedne strane, izvire iz bošnjačkih narodno-pripovjedačkih tradicija i observacije suvremenog života, a s druge strane svodi se i primjenjuje na aktuelnu problematiku kulturnog razvoja Bošnjaka. U biografiji Ethema Mulabdića postoji nekoliko momenata koji se kao dijelovi sjećanja i iskustva provlače kroz njegovo književno dijelo, svjedočeći o Mulabdićevoj iskrenosti i intimnom doživljavanju i onih životnih situacija, likova junaka, njihovih zabluda i težnji, padova, podizanja i uspona, koji se često na prvi pogled čine kao knjiška stilizacija u svrhu praktične životne pouke. Jedan od biografskih momenata koji su ostavili traga na književnom dijelu Edhema Mulabdića je njegov doživljaj austrugarske okupacije Bosne i Hercegovine. Ovaj doživljaj će u toku cijelog Mulabdićeva književnog rada predstavljati izvor njegovih sižea, kruk njegovog umjetničko-pripovjedačkog vremena, prostora i ambijenta. Njegov roman, Zeleno busenje, je prvi napisani bošnjački roman u Bosni. U romanu Zeleno busenje pisac opisuje jedno historijsko razdoblje koje je zadesilo Bosnu kada ona prelazi iz patrijarhalnog u moderni oblik življenja. Tada se kidaju spone Bosne sa turskom vladavinom i ona ulazi u novo društvo ulazi u evropske civilizacijske tokove svi oni starinski vijekovno čuvani običaji života navike polako i postupeno se ostavljaju po strani a stvara se osnova novog tek došlog poretka zašto bosnjacima padaju teško promjene koje sa sobom donosi nova austro-ugarska vlast. Zeleno busenje je roman svjedok o tragici, dramama i velikim promjenama u životu bošnjaka. U prikazu stare Omere Fendinice i njenih sinova dao je dosta podataka o svojoj vlastitoj porodici, dok je u liku sina Alije opisao samog sebe. Glavnu karakteristiku zelenog busenja čini tok pripovjedačke materije, proticanje vremena koje nosi ljude i sudbine junaka. Roman počinje općim planom slike maglajskog predvečerje i prazničnog raspoloženja u petak. Na dan veselja, zabavljanja i ašikovanja. Ahmet i Ajše. Sa općeg plana pisac prelazi na krupni plan mladića Ahmeda koji se izdavlja iz atmosfere društva i raspoloženja jer ga progoni slika lijepe Ajše. Zatim imamo kuću Omer efendinice, Ahmedove majke, koja je idilična, moralno ispravna, sva su joj djeca čestita, poslušna, obrazovana. Polako se formira zaplet u romanu Ajšin otac Muharemaga se protivi njenoj udaji za Ahmeta. Ajša se boji očeve kletve ako postupi suprotno roditeljskoj volji. U njoj raste strah i zebnja nakon obećanja datog Ahmetu da će pobjeći za njega. Zeleno busenje je roman vrijedan pažnje i čitanja. Obratite pažnju na broj glava u romanu i kako svaka od njih donosi svojevrsnu preokretnicu u dijelu. Emotivni vapaj Numanefendije možemo li se oduprijeti sili Austrijskoj? Predstavljen je kao glas savjesti. Da li je Numanefendija vođen iskustvom dalekovidan? Dok čitate dijelo, razmišljajte o promjenama koje dolaze uporedo sa austro-ugarskom vlašću. Ovaj nastavni sat za vas je pripremila profesorica Azemina Hadžić-Dacić. Hvala vam što pratite naše sadržaje.